Posle tri dana žalosti zbog smrti srpskog patrijarha Irineja, zadrugari se vraćaju svojim redovnim aktivnostima. Veliki šef je obavestio zadrugare pismom da su emisije za vikend otkazane, kao i da neće biti muzike u Beloj kući sve do sahrane njegove svetosti. Ukućani su u petak minutom ćutanja odali počast patrijarhu Irineju. Produkcija je jutro sa vanrednom odlukom iznenadila zadrugare. Na kapiji se pojavio čovek iz obezbeđenja koje je doneo takmičarima nagradu u vidu vitamina.